Izađemo na izbore, ne potresa se država. Zašto da se potresa kad je to ustavna materija, predviđeno ustav? Kome nije pravo, to je druga stvar. Ali treba da šuti, a ne da kaže i da plaši narod. Napašće nas ovi, napašće. Koristi međunarodna zajednica, ovo, ono i tako dalje. Imate pravo da živite kao i sav ostali. Zato sam ja rekao naš.